ja bila, misliš da je pošteno, šta si uradila, neko te drugi napunio, lepo si me nagradila, ja sam se malo pobunio, šta si uradila, daleko. Zašto si se ohladila? Reci mi gde sam pogrešila. Daj mi da ga vidim. Šta si ti uradila? Lipo, poču. Poču da razli. Ljubavi moja. Prijatno iznenadila. Ista si kod bilo koja. Ćemo na avione bolje. Šta si mi uradila? Daleko, daleko su ljubavi mi. Iza nas. Još uvek te sanjam i čujem tvoj glas. Daleko, daleko su ljubavi mir. Iza nas. Još uvek te sanjam i čujem. I ja sam se vozio. Stvarno? Malo je duo vetar. A kom je to prljav kao prase, a? Ajde, kupanje po legu. A ćemo? A i on mora da se kupa. A pa da, da, sva sigurno. I on će nego šta. Odmah i on. Znaš šta, čitaljica kaže,
Da Ivan ne vidi dobro da treba nosi naočare, šta? Na vidi se i vidimo odlično, pusti čiteljicu. Kaže, izuzetno nadareno dete. Pa na tatu. Da. Samo me muči, znaš. Šta? Još mi ništa nije komponovao. Tako neku simfoniju. Da obraduje tatu. Pogledaj, šta piše ono tamo? Ha? Ne vidim, suviše mi je daleko. Je li ta uvek? Pa da branci. Izvolite, molim. Sine, koje je ono prvo slovo? Vidiš? Da. Pa koje? A. Nije, pogledaj bolje. Ne. Pa na... A ono drugo? A? Koje? Pogledaj, vidiš li? Ne vidim. Dobro, dobro, ne moraš da se naprežeš. Malo ćeš nositi možda naočar. Važi, a? Važi. Ko ti je kupio robota? Tata. A meni će tata da kupi bicikl sa dva točka. A gde je tvoj tata? Šta te briga, mi smo zajedno svake subote. Alo, Sandra. E, sad specijalno za Sandru molim da se promeni instrument. Otišla gumica. Da, bo. A pošti bogati dok se Eva ne vrati. A ne, ne, sad ću ja to. Za minut, dva bit će gotovo. Eva će se obradovati kad se vrati. Mama, nemoj kad česme curi. A znate li da je u srednjem veku biber služio umjesto novca? Zaista? Nisam znao. Vredeo isto koliko i zlato. Pročitao sam to u zabavniku. Nosit će naočare. A, ta su deca najpametnija. Česma je u redu. Jeli, zašto ti ona ringla gori? Pojma nemam. Kad se uključi rerna, odmah se automatski uključi i ringla. Kako to? Koliko neki kontakt, valjda stavljeno. To mora biti radio neki bezveznjak. Nije niko dirao, već godinu dana, koliko je tebe, evo, zvala, ti to pogledaš. Svećaš se baš. Tako je. Pazi! Opa! Odlično! Ajde, ti zategni tvoj van. A šaran je na dnu, kada on spava, zimski san. Još malo zategneš, pa. Živi u krtozima, znaš šta su krtozi? To su ti jata riba, kao jata ptice. Nije hladno, a? Nije, normalno da nije. Gledaj tamo, vidiš ono, one ptice, vidiš do vode što je. E pa odmah iza onoga čamca, tamo su. Sprudovi, vidiš, i para. Pa što da pecamo još, a? Hoćem. A? Ako se meni uvati, ti ćeš da je vadiš, a? Evo da mi kidaš, dogovorno? Da. Pavle! Šta je?
Paja telefon! Pa nek zovu kasnije. Ko je? Zovete si! Sad ću. E, gdje si žabac moj? Šta mi to peva? Dobro. Skinuo si me s građevine, dobro. A? Šta, je li jači soliter ili helikopter? Kaži mu soliter. Mi smo građevinci. Pa da, evo, čekaj, ova kaže da je jači soliter. Ajde, dobro, daj mi mamu, ajde. Mama? Zdravo. Kako si? Vas dvoje da se spremite. Ja dolazim najdelje do 4. Važi? Idemo da mu kupimo one patike. Ćao, ljubavi. Gde ste, drvoskoče? Ajde, svi su preko puta kod toze Grke. Pera, časti, dobio čerku. A ću da ga zezam. Čuj, Seljaka, što da ga zezaš? A, mas ću da mu vadim. Ma ja bi to da nekako izbjegnem. Kakav su to, bre, čovjek? Pa ne rađuju ne za deca svaki dan, bre. Žurim, obećao sam malo, me se čuo. Samo da nazdravimo čoveku. Znaš šta kažu zove kod nas? Nek ti je živa i zdrava čerka, ali nećemo ti česticama, mogu si i bolje da se pokažeš. Ej, glupa se. Dete. Hvala, jeste, znate, Kenja i Biša po ceo dan bilo muško, bilo žensko. Dete, važno da je muško. Ja nemam dece, ali kome godas od mojih prijatelja rodi dete, a meni milo oko srca kao da je moje. Oho, kako ovo da shvatimo, a Pajo? Ne, serio, vidio sam ozbiljan. Kažu da čerke više liče na oca nego sinovi, vidiš, to je... A to nije tačno. Na koga liče sinovi, šta sad? A na komšiju, normalno. Kad ti se oduševio, on se oduševio, a kad je iskarao, on se razočarao. Sinovi treba da liče na Jovu. E, pa da, zari ti sine Pajo, zezar starog drugara. Nema ga. Sad će, sinko, zadrži se tata na poslu. Sad će. Ali nije se javio. Sine, sigurno mu je neki posao hitan iskrsao, nije mogao. Ali on se uvijek javi kad će da zakasni. Pa znam, Mili, ali moramo biti malo strpljivi. Evo, ajde pomaži mami, ajde ti ovako. Hoćeš? Hoće. Ajde. Ovako, fina kuglica, tako, ko klikir. Ajde. Isti ja, pogledam. Pa jeste, vrat, imate, isti ja. Imate iste jakne. Vidi s ovaj budale koji misli da je cale. Daj da mi jakne. Kad mi bude bilo dosta života i vas, govnara, odoh ja u San Francisco. Šta ćeš u San Francisco? Idem da se bacim sa onog njihovog mosta. A znaš ti koliko se ljudi tamo, bre, dnevno baca s tih mostova? Ko što je karta do Amerike. A tek da te mrtvog vrate ovamo? Ne isplati se, znaš. Debelo bi se zadužio. Ja moram, drugari, kući. Gdje ću moram kući? Sada ću kući tako rano i kojići. A ti umeš da uživ. U čemu da uživ? Pa u životu, šta trčiš kući? Žena, dete. Gledaj mene, pogledaj, ugledaj se na mene. Pa lako je da uživaš, misli ti si uvijek pijen, nama treznima je, znaš, mnogo drugače. Vama treznima, pa ti si više vinjaka popio nego ja vode za ceo život. Znaš, to je istina, to ti verujem, pa ti vodu uopšte i ne piješ. To si pravo. Opa. Biće berba u šiju. Ma nema veze. Eva je druga. Znači, običanje je ludo vradovi, ne? Stigla Eva. Znači, pašće Sela. Mora paja, da se rado jaja. Pera dobio čerku, pa slavim. Pa čestitam. Pa, baš mi je milo što sam vas upoznao. I meni u srcu stvarno. Čerka. Kako divno. Odakle ti je ova ribica? Tata mi je kupio na pijaci, on se sviđa. Pa sviđa mi se, naravno. A kako se zove? Mrvica. E, a sada na spavanje u krevet. Jer ako naiđe ovi tvoji pa nas zateknu ovako, nastradali smo. Hoćemo li? Hoćemo. Ajde.
Znaš šta? Sutra ću mu poneti patike u školu. Ti ćeš stvarno da ga razmaziš? I vodit ću ga na pecanje. Ima jedno naše mesto, na auto. Super, onda ću ja zavidim sa Sanjom. Ne mogu da ga razočaram. No da, i sad će tražiti spava kod nas u krevetu. To ne dolazi ovdje. Šta mi to radiš? Što se to desilo? Ništa ne vredi, sve će biti u redu. Pa kako ništa? Pa kako ništa? Samo polako. Biće sve u redu. Jeste li proverili? Da, B pozitivno. Može biti potrebna transfuzija, u svom slučaju moramo da stavimo krv. Evo, ja bi da dam krv, doktore. Samo da se ne čeka. Ne, ja ću da dam krv. Ja ću. Biće sve u redu. Mali će biti dobro. Sestro, uradite im krvne grupe. Ništa mi nije jasno. Nije vidio stakla šta ima. Pa samo 5 minuta da sam ranije stigao. Sve bi bilo u redu, sve. Ma 2 minuta. Ljudi moji. Pa ništa ti to nisi mogao, ej. Biće sve dobro, vidjet ćeš, osjećaj. Ni vi, ni supruga ne možete da date krv za malog, ali izgleda da neće ni biti potrebna transfuzija. Sada je na infuziji i dobro je. Srećom, nema unutrašnjih povreda. Sutra već će da ide na kućenje. Zašto mi ne možemo da mu krv? Hogl, kad se njegova mržnja pretvorila u ljubav, oni su morali nestati. Biti? Pa evo vidiš kako, oni će fino da ga odnesu ovamo, pazi sad ovo. Ej, društvo, slušaj. Evo majke, slušaj. Alaj, lep ovaj svet. Onde potok, onde cvet. Aj, lep ovaj svet, onde potok, onde cvet. Momci! Onde potok, onde cvet, aj, lep ovaj svet. Neko ja tu čokolade, a? Ja nisam. Ti si dežurni policajac. A ja treba da izigravam budalu ovde pred detetom, dok ti ideš u solarijum. Misli si na depilaciju. Eto, naljutili smo tatu. Ko će sad da mi čita? Pa on će ti čita kad se odmori. Evo ja ću ti čitam. Čili bu, čili ba, žu. Misliš da ne znam? No, ajmo. Pazi, talični tom, drvo za vešanje. Što ne spavaš? Idi ti da spavaš. Doktor je rekao da Ivan ima B krvnu grupu. Da? Pa šta? I da spavaš. Ja imam A.
bio sam grub danas. Ne znam šta mi. Prosvjetljenje postoji, a nije tamo gdje mi mislimo. Čitajte ovo. Neka čita vaš muž, vaša deca, pa iz srca progovorite za spas svoje duše, za spas drugih. Svako da ima svoju ženu. Svaka žena da ima svog muža. Muž da čini dužnu ljubav ženi, kako i žena mužu. Žena nije gospodar svoga tijela. Svi ćemo u vatru. I u oganj, u vatru. Ne tražim ja vatru, ja nudim prosvjetljenje. Pa nama je strašni sud, treba se pomoliti. Bog je jedan. Gospodine, najljepša vam hvala. Mi imamo i stari i novi zavet. Puno vam hvala. Stigli su. Prave uviđaj. Ko? Ko? Šta je tebi? Ba, tržiš me inspekcije, jedno i tamo zatvorili se sa Galetom. Ako mene pitate, Gale je to drnu 100%. Ma zašto, Gale, bre, ti se uvijek praviš pametan. On je jedini imao pristupa, čoveče. Tačno, kod njega su bili ključevi. Ja. E, pa nije tačno, svi smo imali pristupa, mogo si i ti. Ja? Ili ti? Mogo sam i ja. Ili Pavle. E, stvarno, šta je njemu, on u posljednje vreme kod je drogiran. E, takav je on već dva dana. E, stvarno, Pajo, koji ti je moj, bre? Nešto stvari ozbiljne. Sad će da nam uzimo izjave. Ja vidim da ti nisu sve koze na broju, ali saberi se malo. Dobro. Poslednje vreme, ko da je odlepio? A šta, bre, tebe boli? Vidiš da čovjek ima problema. Odo ja. Aj ti. Aj, šta se zezate, bre? Ajmo na piće kod toze, bre. Ajmo, ajmo, ajmo. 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 Vidiš, dušo, sad radim samo jednostavne oblike. Ništa komplikovano više ne mogu da podnesem. Samo ih farban drečno. To se tebi već ne bi svidjela. Ti si uvek volila svoje pastelno, nežno. Bilo nekad. Gedi, kaži mi, kako ti je ovdje? Ha! Isto kao i preko. Samo što sam tamo mogla da zaradim par. Što ovdje sigurno ne bih uspela. U subotu uređujem atelje. Stiže mi peć, materijal. Pa ćeš onda ti dolaziti kod mene da radimo po celu noć. Kao nekad, a? Hoćete li mi doći na usiljenje, a? Ma da, nešto je da ti kažem, Pavle nešto odlepio od kad se desilo ono sa Ivanom. Pa doći onda sama. Pa dobro, dogovorit ćemo se. Išla sam da vidim onu galeriju. Da? Šušna je, uzimam je. Hoćeš da mi pomažeš, a? Pa naravno. Sećam se, kad smo maštale, kako ćemo zajedno otići u Njujork i tamo otvoriti svoju galeriju. Da, mi smo već putovali u Indiju. I? Još? A da, i nećemo se nikad udavati i ništa deca. Onda si se istog leta udala. I zato neću joj čujem ni jednu reč da se žališ. Poslušaj, mogu da posle 50 godina malo da zakukam. Pa ono jeste, čovek i u raju dosadi. Čekaj, zar je moguće da ste toliko u braku? Sećam se kad si bila trudna. Išli smo na neki izlet. Ja sam doputovala iz Berlina i bilo ti muka. A on je povraćao umjesto tebe. Ja? Sećam se kako te je nosio kroz šumu kad smo se vraćali. Da, bilo je užasno romantično, kao u Crnom Orfeju. Ili, da li ste vi imali neku krizu za ovih 15 godina?
Znaš šta, Pavle je čovjek koji u stvari u velikoj brizi kad nije zabrinut. Znaš, bila u stvari ta kriza kad smo peli dete, a nismo mogli. To zoveš kriza. Doduše, ja nisam merodavna, pošto sam ja u konstantnoj krizi. Ne bi se ti meni vratila, makar tako iskrizirana, volim. Dobro je. Dobro si. Zaljubljena si. Težak si ovisno. Ja vam više nisam potrebna. Slobodni ste. Naglo vam je skočio pritisak. Jeste se nešto iznervirali? Svi smo mi pod stresom. Halo? Ćao? Ma reci, nema veze. Ma nije moguće. I šta je bilo? Ma šta mi pričaš? O Bože, Bože. A on? A ti, ja ti, lažeš. Sačekaj. Znači, lek uzimate 2 puta dnevno. Doktorka, zanima me, onako, nešto sam razmišljao, mislim više teoretski. Da. Ako roditelji imaju krvnu grupu A, može li dete da ima neku drugu krvnu grupu, recimo B? Vidite, ako roditelji imaju A, dete ne može da bude B, to je jasna stvar, ali može da bude recimo nulta, ali to je jako mala verovatnoća. Dakle, dete je u istom tom slučaju isto A, ako su roditelji A, naravno oba roditelja. Razumete? Halo? He, tu sam. Da. Mhm. E, ti si šašav. A? Da, ma imam vremena, imam. Ma pusti. Da, otišaj. Kaži. Kako slovo? Ona tam. Doviđenja, hvala lepa.
što ne spavaš? Sad ću. Koliko je uopšte sati, a? Ti sutra rano ustaješ, a ide spavaš. Ma ne mogu da spavam. Znaš, kada mi se sve ljulja pod nogama. Znaš šta, ti stalno nešto moraš da brineš. Moraš malo da vodiš računa o sebi. Ja mislim da najvažnije smo mi zdravi, da imamo sve što nam treba, mislim što nam je važno. A da nije tebe možda macnula kriza srednjih godina, a? Pa to baš nije tako originalno. Nije li? Pusti, nije mi do toga, pusti. Pa što se onda šunješ noću po stanu i razmišljaš o smislu života? Tražiš mene, nije li? Janković Ivan. Rezultati vašeg sina. Izvolite. Boli me. Ma, ajde, bogati. Boli više. Izvinite, doktorka, samo čas. Da? Je li ovo sigurno? Naravno da je sigurno. Pa, možda su ponekad moguće i greške. Ja sam dugogodišnji davalac krvi, imam neke plakete, pa... To je lepo, mislim. Pa sam, čini mi se, malo i razumem. Pa kako to važi? Naravno da važi, to je isto rađeno kod nas. Molim, znate čemu se radi? Moja žena... ima krvnu grupu A. Ja također imam krvnu grupu A. A naš sin ima krvnu grupu B. Pa kako je to moguće, molim se? Znate, krvnu grupu određujemo mi ovde, a ako hoćete veštačenje, onda morate zvanično preko suda. Hvala. Vadili su mi krv. Pa si plakao? Naravno da nisam. Ćao, društvo. Dobar dan, tetka Eva. Dobar dan, Fila. Šta je to? Junak, mami. Ajde, idemo kući. Ćao. Ćao, mače. Ćao, vidimo se. E, bre, Pavle, bre, sedi, bre. Čekam da se... Čekam da te pitam nešto. Evo, najšu... Vidim koga ima. Jel se sjećaš šta ste vi davali Ivanu kad je on imao grčeve? Šta? Pa kažem, tom Ivanu kad je bio dete, šta ste davali kad je imao grčeve? Neko kaže, šta znam, kamilica, neko kaže Kim, neko kaže Nana. E, bih ga ja kupio neko englesko sranje. Ona se sva osula, ja, bre, tri noći nisam spavao. A pojma nema, bre, pusti mi s tim. A, čekaj, jeste stavljali vruće pelene onako na stomačiće? Što li su ovdje? Baš ćem se. Ha, mi ne smemo zbog pupka jer još nije zarasto. Javila se neka tečnost, neka sukrvica, opet. Ova babica kaže da to mora tako. Jebik. Slušaj, moram nešto da idem. Ajde, razgovarat ćemo. Vidjet ćemo se.
Zdravo. Izvini što kasnim. E, tata. Ja sam tu. Zar ne voliš kad ja dođem, a? Voj, ali tata mi vodi u poslastičarnicu. Hoćeš da te ja vodim u poslastičarnicu? Neću. Ajde. Više ne mogu ovako. Šta se dešava? Videla sam da se menjaš. Ne znam šta ti je. Ivani, meni najvažnije u životu. Vidiš što mogu li da govorim. On je naš sin. Ima krvnu grupu B. A ti i ja imamo A. Kako je to moguće? Kako? Moguće. Moguće. Pusti te. Sama znaš da je to nemoguće. Zašto ćutiš? Vidiš da je moguće. Čije? Bravo. Nije to što misliš. Is near, and so I face the final curtain. My friends, I say it clear, I state my case, oh, it's uncertain. I've lived a life that's full. And more, much more than this, I did this on my way. Regrets, I had a few, and then again few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exception. I played each shattered curse, each careful step along the byway. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I can chew. Get through it all, when there was no hope.
čemu je problem, Paja? Ma, ostavio sam kuću. Pa sam mislio da te zamolim da mi daš na tvoj kućerak što imaš u dvorištu. Dok se malo ne snađem. Čekaj, pre, šta to pričaš? Kako ostavio kuću? Ma, ništa me ne pitaju. Zašto, pobogu? Ma, ne znam. Vidi ako možeš to da mi daš, pa... Vidjet ću, ne znam. Može, nema problema, ali... Ništa mi nije jasno. Mani meni. Muž se palio od kuće. Dobro, frke, frke. Misliš, nema drugu? Pa nije to u pitanju. Pa nemam pojma. U tom slučaju ja otputujem na nekoliko dana i kad se vratim, meni izgleda sve drugačije. A što misliš da nas dve otputujemo negdje zajedno da napunimo baterije, ha? Pa bilo bi super, ali je to rješenje. Razumijem. Znam da to nije rješenje. Idi, pronađi ga. Pričaj s njim. No šta? Moram da se saberem. Da se naspavam. Sutra ću vidjeti što da radim. Ajde, znaš da je mnogo gore nego što misliš. Stvarno. Vidim, šta? 405, a vidiš? E, Pajo. A ovamo je 40... Pajo, dolazi ti Eva. Daj, ja ću da vratim planove, pusti. Sad bilo. Ti si otac. Da, mi smo sad izuzetak. Ono što ne može ni u medicini, kod nas bi trebalo da može. Pa šta medicina, ej? Ta medicina ima s tim, pa mi se volimo. Mi smo porodica. Sad nam nije lepo, a? S kim si me prevrnula? Mislila sam da ti ovo nikad neću reći. Ti znaš koliko smo oboje želili dete. Ti više nego ja. Meni se ti bio najvažniji. Pa, 8 godina smo čekali. Ja sam prešla 30-tu i... Koji nalazi su bili loši, ti to znaš. I, eto, ja sam se rešila sama bez tvog znanja da se... Kako se to kaže, veštački oplodim. Sjećaš se kad sam prodala sav nakit? To skup zahvat, trebalo bi puno para. Doktor je prihvatio da to uradi bez svog znanja. Ti na to ne bi pristao, tako? Kako si mogla to da učiniš? Ne verujem ti. Ja imam sve. Imam sve papire. Pokazat ću ti. Slušaj, Ti si potpuno neplodan. Ja nisam htjela da ti to znaš. Ja sam ovo stvarno učinila zbog tebe. Nisam više ni mislila na to. Ja sam... Smatrala sam da smo mi, eto, smo mi porodice.
kao na konju. Pa nisam ti ja baš neka kaubojka. Visoko je. A tata? Tata ti jednom pao s konja. A šta sam je onda radio? Ništa, ti se onda još nisi ni rodio, to je bilo mnogo pre. Mnogo, mnogo pre. Jeste lepi konj? Da. Ne znam. Ništa te ne razumem. Nisam pametan. Da nije neko za tebe rekao da će da se razvodiš. Dobro, izvini, neću. Radi li ti ona peć tamo? Radi, radi. Ima i drve i uglje tamo pozadi u šupi. E, samo da znaš, ja pare neću da primim. Ja ovo ne izdajem. Ako ćeš da plaćaš, nadi ga tamo metropol. Ja nisam gazdarice. Ja sam ti neki prijatelj. Ma, samo ovo dok se ne snađem. Ma, sve se u životu nekako sredi. Rima ti, deti, volite se, ja mislim. Svađa ko svađa. Dobro, ne pitam ko je. Ti ili ona, ili bilo ko. Ajde, igraj. A? Ti si, bre. A tu, znači... Neće moći. Dobro večer. Ja po dogovoru. Da mi ovo uzmu. Naravno da ću uzeti. To su tako divne stvari što ti radiš. Sigurno ću uzeti. Hvala ti, s tvojih usta u Božje uši. Pa ćemo se častimo, a? Brzo ću. Ma, ne brini, ništa za mene. Ovdje uvijek ima nešto da se popravi. Čekaj, svemu, ja mislim da vi mene pušta. Šta puštam? Kako to misliš? Ne bi ja nikog pustio. Onda niste vidio i topa. Vidjeti njega? Nego ti si mladić u posljednje vreme napredovao. Tata me nikada nije puštao. Nemojte ni vi moj. Neću. Biću od tebe nešto, mladiću. Tvoj tata otišao, da li se vratio? Normalno, ali nije skroz. Kako nije skroz? Pa on dođe pa me vodi ili u zoološki vrt, ili na ručak, ili na buvljak. A si ti nekad bio na buvljaku? Nisam, a šta onda? Šta? Kad se vratite iz buvljaka, šta onda? Pa tata onda ode kući. Čijoj kući? Po njegovoj. Jel ideš ti nekad kod njega? Idem ponekad, ali ne volim. Što ne voliš? Pa tata ima neku novu ženu. Oni čekaju bebu, razumeš? Razumem. Eto to, eto. Šta je, bre, šta se tu zabio? Što ne dođeš gore? Ej. Ovo ti šalje Milka. Igraš sam, sad se. Hvala ti, baš ništa nisam jeo. Propraćeš tako, bre. Znaš, nešto sam razmišljao, znaš. Vi ste oboje dobri ljudi, pomirit ćete se. Vi imate, bre, onako slatkog sina.
E, da je meni tako nešto. Znaš, teško je to kad čovjek ostari, nema za koga da živi. Nisam ti pričao. Jednom smo hteli da usvojimo jednu devojčicu. Sad mi je krivo što nismo. Nije roditelj onaj koga rodi, nego onaj koga podigne. Spavati se. Teško se, znaš, navikao na sve ovo. Drago mi je kad dođeš. Znaš, moram nešto da ti kažem. Vidi, Eva je divna žena. Mudra. Malo je tako. Pusti, nemoj se o tome. Dobro, da pustim. Evo tebi jedan šah. Mat. Ništa. Idem gore, ona moja je sama. Navika ti je čudo. Uzmeš kuće pa se navikneš na njega i ne možeš više bez njega. Kao da ti je rod rođeni. A ti, druškane... Dobro, dobro. Ajde, neću. Dođi posle da odigramo jedan šah. Prosvetljenje postoji, ali nije tamo gde mi mislimo. Čitajte ovo. Da čita vaša žena, da čitaju vaša deca, pa onda iz srca potražite spas za sebe, za sve druge. Da čovek ima ženu, da žena ima muža, da muž da ženi dužnu ljubav i žena mužu. Žena nije gospodar svoga tijela. Svi ćemo u oganju vatru. U vatru! Šta hoćeš? Ne tražim ja vatru, ja nudim prosvetljenje. Pred nama je strašni sud. Pomolimo se. Bog je jedan. Ja sam Srbin, pravoslavac. Alo, Katarina. Ivana ovdje, šta radiš? Čitam. Šta čitaš? Završavam Vini Pua. U toj knjizi... Magarac je izgubila reč. Hoćeš posle da mi daš tu knjigu? Hoću ako ti meni daš stripove. Hoću, ja ću tebi da dam stripove. Ćao. Ćao, vidimo se. Alo? Nije, pogrešio ste, nije banka. A?
Ajde, sine, pa nisi ručao. Moraš bar da večeraš, a? Ne mogu. Ti dobro, nećeš da porasteš? Neću. Ajde se dogovorimo. Samo tri kašike. Važi? Halo? Halo? Ko je to? Nema nikog. Halo? Halo? Rekla sam ti da nema nikog. Ima, neko diše. Halo? Halo? Nema nikog. Budeš dobar, vodit ću te na pecanje. Ajde, mamina zlato, da se ustaje. Ajde. Šta je bilo? Te posjetio neki zmaj u snu, a? Ajde, zakasnit ćeš u školu. Ajde. Ajde. Šta je bilo? Šta je ovo? Čekaj, stani. Pa šta je bilo? Piškio mi se, a? Nisam. Dobro. Ništa, ti ne brini, sunce, mamino. Pa to se svakom detetu nekad desi, znaš? To je sasvim normalno. Eto, ja ću nešto da ti priznam, ali ako ti nećeš nikad nikom da kažeš. Dobro, ja sam se jednom upiškila u trećem osnovne. Možda veruješ? U trećem osnovne i ništa strašno. Eto, vidiš da to nije ništa. Ćemo sad se oblačiti? Ćemo da idemo u školu? Ajmo, brzo, ajmo. Ko je? Jovo, uđi. Ti si. Samo da nisam te očekivao. Pa ništa, došla sam da vidim kako živiš. Lepo ti je ovde. Imaš i mač. Joj. U medenu. Našao sam ga tu u dvorište. Kako Ivan? Evo, kod cime. Gledaju rangere. Nemoj, molim te. Pokrenuo sam sa advokatom sve oko razvode. Kažete, sve gotovo. Nije trebalo dolaziš. Ja sam došla jer mi je stalo. Mi smo ipak tvoji. Reci mi, jel bi volao da Ivan
ne postoji. Da nikad nije ni postojao. Sine, neka deca imaju mamu i tatu. Neka deca imaju samo mamu, a neka deca nemaju ni mamu ni tatu. Znam, ali... Pa nema, mili Ali. Ti ne treba ništa da se brineš i ničega da se plašiš. Ja ću te uvek čuvati, pazit ću te, brinut ćemo se ti o meni i ja o tebi. Važi, nemoj ništa da brineš. Dogovoreno? Ha? Da. Si me razumeo? Da. Ajde, ljubav. Još uvek te sanjam i čujem tvoj.